sam čitao. Momci, hvala vam puno, Ljubica Purić. Mazanje... Kranite pepeljare. Prstinova, ja kao Ros. Ništa ne ostane. Ja kao Ros u hotelu. Ništa. Pa sećaš se, jeste ti i... Da, bili smo zajedno. Ti i Snežana. Jeste. Ovaj ili Brale? Brale i Sneža su narisali, a ti ja i kritikovali. Ja i Marko ovako stojimo i gledamo i ne verujemo. Oni kupe sve, kao termiti. Sapunčići, toalet papiri, fen, sveće, ostavi Karavađa, ostavi sliku na miru. Kaže, mi smo to platili sve. Sve smo to platili. Čekaj, sapunčiće, pa onda njih dvoje se sećaš, oduševljavaju. Ja hoće se istuširam posle. Nema. Kaže, pa spakovali smo. Pa daj mi da se istuširam, čoveče. Nedjednom, znaš li je bilo? Tako i moja žena, pokupi sve. Pa ne diraj, tu nema... Počeo, brali, znosi fotelju, ostavi ljudima nešto, neko ostane zo. Kao termiti. Snežo, ajmo na kant. Da, da. Mi dvoje na kant, prolaze pored recepcije. Ja i Marko crvenim. A i onda se oduševljavaju šta su sve nakrali iz soba. Evo vidim šta sam uzeli. Njih dvoje sa mapom, gledaju mapu. Uzeli mapu i busolu u Barceloni. I za našeg čoveka... Poazimo tu petanje ovako. I za našeg čoveka pepeljara nikad nigde nije ostala. Uđite negde u sobu posle našeg čoveka, nađite pepeljara. Ko ne puši, on uzme. Uzme. Kako dođe nekako puši, dino gdje više. Viš što sam čapio s mora. E, pravi da se pogledaš da si nešto mazno. Da si nešto mazno. Pati što sam mazlo peškim Kinezima, dok nije gledao. Misle da su oni namazani. Lupi su ko noć. Ono piše, ili recimo, da, mazaš onda tuđi peškim. A na peškiru, Madonna. Madonna, da. Zašto, brad? Zašto? Zato što je tuđi. Tuđi je slađe. Ne, da, da, da.